Počinje emisija subotom u 6. Svima vama koji slavite slavu Svetog Nikolu, srećna slava. A danas specijalno izdanje emisije subotom u 6. I sada ako vam pročitam i kažem da su njegove pesme Ljubavi moja, Lozinka za raj, Zaovek, Samo moja, Želja moja jedina, Ne verujem ja i tako dalje, onda li znate da je vaš i naš gost u specijalnom izdanju Željko Vasić. I naravno počinjemo sa muzikom Željo moja jedina. To je prva pesma u kojoj uživamo. Dobrodošli u emisiju subotom u 6. Kada nemaš zašto umreti, onda ni ne vredi živeti. I kuda sad da krenem, kad nema više gde, samo da te vidim, i to dobro je. Znam, ima malo vremena, da bi jedno drugom rekli sve. I kada nađem reči, tvoj pogled uvijek spreči i opet kreće priča iznova. Željo moja jedina, istina smo ti ja, da te vidim bar na tren, pa put pod noge u svoj svet, samo to mi ostaje. Željo moja jedina, istina smo ti ja. U sama mi laži sve, prolazu dotakni me, ništa mi više ne treba. Željo moja jedina, slutiš kad me pogledaš, šta sam sve u sebi sakrio, da iza osmeha je tuga, jer ne postoji druga koju bih od tebe ljubio. Željo moja jedina, istina smo ti ja, da te vidim bar na tren, a put pod noge u svoj svet, samo to mi ostaje. Željo moja jedina, istina smo ti ja. Ustana mi laži sve, prolazu dotakni me, ništa mi više ne treba. Željo moja jedina. Željko, pre svega, dobro vam došao u ovu emisiju subotom u 6. I evo, počeli smo sa Željo moja jedina. Koji su tvoji neki dalji planovi, želje, ciljevi? Ja bih pre svega hvala na pozivu, iskoristio priliku da čestitam svima koji slave Svetog Nikolu slavu i da ih sve pozovem da možda i dobro ovo vreme da se setimo i shvatimo zapravo šta je slava, da se slava slavi u krugu porodice bez onih veselja koje prate slavu. Zapravo i moja slava Sveti Nikola, tako da... Eto. Ja, divno. I hvala što si evo danas... Preseče se kolač, krugu porodice i to je slava i tako moramo sada da slavimo i da budemo odgovorni. To je ovo prvo što sam hteo da kažem, a drugo, svakako da bih želeo kao i svi ljudi da neko što pre zaboravimo ovu 2020. Čak ni ne da je zaboravimo, ali mislim da je bila jedna onako velika opomena za ceo svet i za nas, da nije baš dobro da tako olako i kako mi u Srbiji inače prihvatamo sve probleme, lako ćemo i tako dalje. Tako da, a moji planovi, ja ne mogu da kažem da nešto sad
Bog zna kako mogu da planiram. Nadam se da i imam želju veliku da se stvari vrate u neku normalnost, kakva ona god bude bila u budućnosti. Ali nedostaje mi moj posao, nedostaju mi moji prijatelji, nedostaje mi da provodim vreme sa meni dragim ljudima. I to su neke želje nekako bliske. Ne smijem daleko da razmišljam, zato što ne znamo zapravo šta nas čeka i šta nam donosi dan, šta noć, ali se svi nadamo i treba imati optimizam, ali ne ostvarim optimizam. Dakle, moramo biti realni i ne smijemo da glavu gore. Biće bolje, kao što si rekla, posle kiše mora dođe sunce, to je rekao prirodno, tako da. Ali generalno kada se recimo vratimo na neki tvoj početak i neke tvoje početke bavljenja muzikom, pa ti si, čitajući brojne tvoje intervjue i slušajući te generalno i tvoje gostovanja, gledajući u brojnim medijima, ti si nekako uvek imao taj neki svoj cilj, ti si nekako odmah znao da će muzika biti tvoja priča ili je grešno? Pa ne, zapravo, ali mislim da su tada i ljudi slušali muziku. Danas to ne rade. Danas gledaju i slušaju nešto drugo. Zapravo od muzike traže nešto drugo. Eto, sad sam ti rekao, vrlo banalno. Jesi, tako da, u redu je. I meni i našim gledacima. Ali sad ćemo mi da slušamo pre svega na pola metra. To je muzički spot koji slušamo i gledamo. Ali iz dana emisije subotom u 6:08, to tako to je. Kreće se grad, redom sve si navikla, graciozan hod, visoka štikla. A još se krijemo od priča i od pogleda, još tajna je da si samo moja. Krom da me pogodi, ne bi ništa bio on, za malo tvoje ljubavi. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. Kad me pogledaš, onako kako znaš. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. A sokaci su beli oblaci, kada mi se daš. Iznad kolena, suknja ti je šivena, sve na tebi je poslednja moda. A nebo zvezdano, jedan na jedan ti i ja, za moju žeć, ti si izvor voda. Krom da me pogodi, ne bi ništa bio on, za malo tvoje ljubavi. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. Kad me pogledaš, onako kako znaš. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. A sokaci su beli oblaci, kada mi se. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. Kad me pogledaš, onako kako znaš. Kolan pola sa metra, iznad zemlje i brži od vetra. A sokaci su beli oblaci, kada mi se daš.
I dalje gledate emisiju Subotom u 6, specijalno izdanje, vaš i naš gost Željko Vasić, ali pričamo, ali ne samo to, uživamo svakako u njegovom izvođenju, u njegove muzici, gledamo i gledat ćemo njegove brojne spotove. Sada Željko, u jednom momentu si mi rekao tokom prvog dela razgovora našeg da se nikada nisi pokajao, jesi se, pa ja se opet vraćam na to zapravo pitanje, jesi se nekada pokajao stvarno što se tiče generalno, kada pričamo naravno o tvojoj karijeri, što se tiče muzike, ne, nisam, ništa? Ne, izuzetno ponosan na svaku notu, na svaki stih, sve ono što sam snimio. I mislim i vraćam se opet na prvobitnu ideju bavljenja ovim poslom, a zapravo moja zvezda vodilja je bila pre svega ljubav prema muzici, a ono ostalo što dolazi kao nagrada jeste sve ono što prati bavljanje ovim poslom, to je popularnost i u materijalnom smislu ostvarenje i u svakom ostalom smislu. Tako da ja nemam razloga, stvarno mogu stvarno da budem ponosan, a često u razgovoru sa nekim mojim kolegama moram da priznam da sam dobio od njih jednu veliku podršku. Podršku. Mm-hmm. Ne u smislu i nekog poštovanja, jer nisam pristao na kompromise i kada je bilo najteže za muziku uopšte, nisam pribegavao nekom populizmu, nisam se savio, nisam importovao pesme iz Grčke i odakle već, ali se prilagođavao tržištu, već sam ostao stvarno dosledan onome, a mislim da je pre svega, sad je već to prešlo jednu vrstu odgovornosti, zato što postoji, zapravo stvarno postoji jedan ogroman deo ljudi koji to voli. I ja imam odgovornost i prema sebi i prema tim ljudima koji dele sa mnom tu ljubav prema mojoj muzici, da naprosto zadržim jedan stabilan kurs i pravac kada je moja muzika i uopšte sve ono što radim pitam. Šta je bilo posebno važno u tvojoj karijeri? Šta misliš, šta je ono što te generalno izbacilo, da tako kažem, što je i na koji način, po tvojom mišljenju, si privukao pažnju slušalaca, pa naravno i gledalaca? Pa dobro, to je svakako prva moja pesma, Žena kao ti. A nakon toga nekako sam uvek imao dovoljno hrabrosti da radim neke stvari koje nisu popularne u tom momentu. A mislim da mi je najviše pažnje nekako da je zapravo najveću pažnju privukao taj moj prvi maxi single intro koji sam izdao 2004. godine sa 4 pesme. To stvarno nije bila praksa. I ja tad nisam imao stvarno nikakvu podršku ni svojih saradnika, ni kolega, čak ni ljudi izdavačke kuće koji su želeli tad to da poklanjaju i smijali su mi se. Što? Pa zato što niko nije kupovao normalne CD-ove, bio je veliki problem sa piraterijom. A zamisli da staviš u prodaju nešto što ima 4 numere, od toga su 2 stare i 2 nove. Vrlo nepopularno. Međutim, ja sam tad prodao ogroman tiraž. I od tada su počeli me poštiti i da cene moje mišljenje. Iako sam bio mlad, bio sam uvek svoj i verovao sam ono što radim. I to me prati ceo život. Ja uvek radim neke nepopularne stvari u koje izrazito verujem. Ali se ipak pokaže da nije tačno da su nepopularne. Ne, jesu nepopularne. U smislu pravila muzičke industrije. Trenda. Ne, pravila muzičke industrije koje neki tamo pametnjaković smislio i misli da je mnogo pametan. Znaš, nekad su se CD-ovi izdavali kao izdaje se, zna se kad se izdaje. A kad se to izdaje? Pa to su neka glupa mislim, pravila. Mislim, koja su to neka pravila? Pa kao što su i praznici, pred Novu godinu, pred leto, pred u septembru, aha, ne znam. Dobro. Jesen, znaš. Dobro. Neću da pratim, ne može niko da mi određuje kada ću ja da snimam nešto. Dobra pesma uvek se čuje i kada nisu pa, ti. Pa to ti kažem, ne može niko meni, to je moje pravilo od početka bavljenja poslom, meni ne može niko da kaže kada ću ja nešto da radim. I
ja odlučujem o tome, isključivo ja i niko drugi. Dobro, ali ipak možemo da kažemo da su balade ono što možda ti, što najviše obeležava tvoju karijeru, ili grešim? Dobro, ima i tu za njih i kako ono, Kupkovina. Ne, to su mi, to mi je sjajno. Pa meni je najveća radost kada vidim svoju decu, tad su bili mali. Kako mi Đuckaju u kući u Zanjiši kupuje. To je radost. A jesla, to je baš onako. To su te šaljive, ja obožavam. Pesma, muzika koja je onako pokući. Te šaljive tekstove. I neko ko gaji to je Zdravko Čolić. On gaji, on ima te neke brže pesmičice koje su šaljive. Pa nekako lako ulaze u uho i slušljive su. To je pitka, to je pitka muzika, nije to ništa, kako bih rekao, mislim, nije Bach svakako, ali je meni to jako slatko i simpatično i opet kažem, imao sam raznih pesama i jednostavnih i komplikovanih i bržih i sporih, ali naprosto ja stvarno, mene vodi instinkt, a ne ritam, nego nekako imam taj instinkt da kada je dobra pesma, ja naprosto ne mogu da joj odolim u svakom smislu. Sad ćemo opet da idemo na muzički predah, Lozinka za raj sada. To je zapravo duet koji si radio sa Ninom Babrić i onda ćemo malo da pričamo i o toj saradnji između ostalog, tako da svakako ostani ti dalje sa nama. Zadnje piće uvek sebi natočim. Ne spavaš, znam budna si i ti. Zauvek mu se vraćaš, ja od nje odlazim. Nikad tvoje usne ljubio, mi smo samo dvoje, što je život ubio. Stisnem zube kad bi usredete ljube, Bogu istinu čuvam za kraj. Dok za žive palim sveću, ja od istine umreću. Naša ljubav je lozinka za raj. Šutim sad, suho doba je, nema ničeg dobrog da me pokrene. Vodim rat, unapred izgubljen, ja odavno sam ničija, ti odavno si nje. Nikad tvoje usne ljubio, nikad moje usne ljubio, nismo samo dvoje, što je život ubio. Svaki put ja stisnem zube kad bi usredate ljube, Bogu istinu čuvam za kraj. Dok za žive palim sveću, ja od istine umreću. Naša ljubav je lozinka za raj. Ljube, Bogu istinu čuvam
sjeću, kao disfine umrijeću. Naša ljubav je lozinka za raj. Svaki put ja stisnem zube, kad bi usne da te ljube, Bogu istinu čuvam za kraj. Dok za žive palim sjeću, ja od istine umrijeću. Naša ljubav je lozinka za raj. Naša ljubav je, naša ljubav je lozinka za raj. Željko Vasić, specijalni gost ovog izdanja emisije Subotom u 6. Gledali ste i slušali, pre svega slušali ste, pardon, pesmu Lozinka za raj, koju je Željko Vasić otpeo sa Ninom Badrićem. Sada, kako je došlo do te saradnje, Željko? Opet nekako slučajno, pošto uglavnom te neke ovako lepe stvari, pogotovo u karijeri, se kao slučajno dešavaju, a onda se ispostavi da to zapravo ništa nije slučajno. Pa ne znam da li je slučajno ili nije, ja nisam poznao Ninu stvarno. Ali kada sam radio tu pesmu u studiju, osjetio sam da fali ta muško-ženska komunikacija. I mi smo tekst promenili u zadnjem momentu, kao daj da probamo kako bi to moglo da bude ovaj muško-ženski duet, i ja sam odmah čuo tu samo Ninu Badrić. Poslao je poruku i ona je bila vrlo otvorena. Ja se čak i predstavio od početka, ono što se kaže, ko sam i šta sam. Ona je rekla, naravno da znam se, okej, okay, prati moj rad. I ja sam joj poslao tu demo verziju pesme. I ovaj, ona mi se javila i rekao, jao, pa dobro je ovo, mislim da može da ispadne kao to sve lepo na kraju. Ja sam rekao, ne, nisi me dobro razumela. Ja ne mislim da će to ispasti lepo, ja sam siguran u ovu pesmu. Pitanje je samo da li ti želiš da učestvuješ u tome ili ne. I čak to se izmamilo je osmeh kod nje, zato što je vidjela da sam čovjek sa stavom, bez obzira na to sa kim razgovaram. Ja nju izuzetno cenim, to je jedan od najljepših vokala koje sam ja slušao u svom studiju. I onda smo se tako čuli, ona je došla u Beograd, mimoišli smo se, ja sam se izvinio, morao sam na put, i rekao je da dolazim ono, dva dana kasnije u Zagreb. I tako je bilo. Popili smo kafu, prošetali malo trgom, ispričali se i započeli našu saradnju. I dogovorili se, dobro. Da. Pa nas je spojila pesma, a onda sam i ja želio malo da vidim kakva je ona ovako privatno. Jer kada sa nekim snimaš duet, nije dovoljno samo da moramo nešto kako bih rekao, da ako nemamo kapacitete da popijemo kafu zajedno i da pričamo o nekim drugim stvarima, da nije samo muzika, onda ja ne volim sa takvim ljudima da bilo šta radim zajednički. Da, Lozinka za raj, naziv pesme, imali neka lozinka, ili ajde da kažem, trik za uspeh? Ne postoji to. Ja naprosto ne verujem u te, kako bih rekao, moramo da radimo puno na sebi, moramo da budemo vredni i da ne odustajemo od svojih ciljeva i ideja. Ali ako, kako bih rekao, postoje ljudi, zato kažem, nema formule, zato što postoje ljudi koji se mnogo trude i ulažu ogroman jedan trud u svoj posao, a ne postižu ništa, zato što moraš da uzmeš u obzir i svoje kapacitete i sve ostalo. Tu ima milion stvari koje su, ovaj posao nije egzaktan i ne može da se meri i ne može da se jednostavno kaže, e sad to ti je formula za uspeh, ali kad krene da se radi, onda se to vidi. Ja nekako tačno znam kada vidim nekog pevača koji se pojavi. Kako? Ja mu znam apsolutno sve šta će mu se desiti u budućem radu. I znam gde može da padne,
gdje možda se saplete, kako, šta možda ga ponese. Kako vidiš? Po čemu? Ot, ja imam iskustvo, ja sam živim ovaj posao, moj otac je muzičar. Dobro. Ja sam iz kafane potekao, nisam ja potekao iz biblioteke. Da, da. Tako da je meni apsolutno jasno, ovaj posao mi je jasan. Pa dobro, sve se kažu, vidi i na sceni, vidi se sve i pred kamerama. Kažu da ne može da se glumi. Pa ne može to, nego... Ja sam se nagledao kolega koji je polako mi jedan hit. I ulupao se na sljedećoj krivini. To je, kako, mora malo da se ima mozga. Ali, dobro, to je. Ali pomenuo si stav. I kažeš i rekao si mi da si uvijek imao taj svoj stav. E sad, možda je taj trik i to što ti kažeš da nema neke formula ili ti lozinke za uspjeh. E, možda je taj stav važan? Kako nije? Pa da, apsolutno. Ja sam uvijek podržavao svakoga koji ima i uvažavao. Sad, nebitno je da li se mi slažemo ili ne. Ali ja cenim ljude sa stavom. I mislim da je to dobro. Ja volim u studiju kada radim nešto da ja to zovem konstruktivnom raspravom koju ja konstantno imam sa svojim saradnicima. To možda nekome ko mene ne poznaje ili ne poznaje ljude sa kojima ja radim djeluje kao neka svađa, ali zapravo ja to zovem konstruktivnom raspravom oko nečega što radimo. I za dobrobit toga krajnjeg rezultata je dobro da mi raspravimo neke stvari. I ja ne volim, kad god imam pored mene nekog komentarče po leđima, ja ga sklonim. Aha. I zahvalim se. Dobro. Meni takvi ljudi ne trebaju. I ne volim da sarađujem sa ljudima koji mi govore da sam sjajan, bajan i da mnogo lepo pevam i da je sve što ja radim super i da ja sam prekrasan i takve ljude eliminišem od sebe. Naprosto zato što sam ja vrlo svjestan svojih mana i vrlo dobro znam gdje sam. I ako neko meni na to što ja znam zažmuri, on je pao kod mene na ispitu. Tako da, on mora primetiti sve moje mane. Sve mora. Sve mora da primeti. A, dobro. No, pa Pasaran je sad meni omiljena. Evo, meni omiljena pesma koju sada slušamo u nastavku emisije subotom u 6. Kad jednu ženu voliš i sa njom dišeš dan, ako te prevari, u sve si žene razočaran. Na svaku novu srce vrisne, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran. Pratiš trak, ko robijaš sam u begu, ne znam zašto sam ti drag. Ostani za uvek srećna, jer ne zaslužuješ nas, a moja želja je večna, u sebi čujem taj glas. Samo kad jednu ženu voli, sa njom dišeš dan, ako te prevari, u sve si žene razočaran. Na svaku novu srce vrisne, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran, no pasaran. Vrata ključne otvara, kao vojnik sam na straži, kapiju tuga zatvara. Ostani za uvek srećna, ničija zamena. Stan bez adrese i broja, te nema imena. Samo kad jednu ženu voli, sa njom dišeš dan, ako te prevari,
sarà. Ženu voliš i sa njom dišeš dan, ako te prevari u sve si žene razočaran, na svaku nogu srce vrisne, no pasara, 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 non passerà, non passerà. Emisija subotom u 6. specijalno izdanje, a vaš i naš gost Željko Vasić, uživamo svakako malo u muzici i u ovoj priči. I, pa sad recimo, pomenuo si pre ovog spota koji smo pre svega slušali, a onda i gledali, te mane svoje. Sad recimo, evo, samo ću malo, znam da ne voliš da pričaš o privatnom ovaj, životu. Prvo ću te pitati ovo, kako si uspeo, ipak si ti poznat, popularan, kako si uspeo da sakriješ, odnosno da sačuvaš, bolje tako da se izrazim, da sačuvaš svoju porodicu od novinara? Nisam ja to ništa čuo. Ja jednostavno jedan normalan život medijima nije zanimljiv. Aha, zašto dobra. Bi ja fejkovao, pa ja znam sve svoje kolege to, na veze s istim. Znači, zašto bi ja prodavao naučnu fantastiku ljudima kad to nije tako, u mediju. I jednostavno, opet nisam pristao na igru kako neko očekuje od mene. Zato toga i nema. A što se tiče moje porodice i moje dece, ja sam uspeo da svoj posao izmestim iz kuće. I moje deca to doživljavaju na sledeći način. Nekome je tata voditelj, nekome je tata kamerman, nekome je doktor, nekome apotekar, njemu tata pevač, muzičar. I to je to. Kako oni svako to gledaju? Kako oni? Ne. Nemaju nikakvu fascinaciju uopšte. Niti medijima, niti popularnost za njih ne znači ništa. Jednostavno, uspeo sam to što sam želeo. Ja sam to želeo. Ja sam želeo da njih ne fasciniram. Da ne budu fascinirani televizijom i time što se neko pojavi na televiziji. To bude njima samo, oni se raduju kad mene vide na televiziji, ali na jedan sasvim drugačiji način. I sad kako su sve stariji, tako mi ponekad i kritikujem. To je jedan veliki generacijski jaz. Moj sin čak i nema u svojoj sobi televizor i rekao je da u njegovom stanu nikada neće imati televizor, ne gleda televiziju. Naprosto... Dobro. Ne, to mi je neobično, s obzirom da ta generacija, on je samo televizor, telefon. Ne. On ima kompjuter i on se time bavi. Njega što zanima na kompjuteru, on to saznaje tamo. Mislim, gleda omiljene serije, filmove i šta želi. Imaš sina i ćerku, je li tako? Tako je. Sina starijeg 15 godina i ćerkicu 10. I oni jednostavno biraju svoj sadržaj. I to je nova generacija. Mi moramo zapravo da njih razumem, ja se trudim da ih razumem, da bih ih bolje shvatio. Mislim, shvatajući njih, shvatamo i vreme u kome živimo. A vreme je inovacija, nauke, tehnologije. Ja kažem da je još prošle godine smo mi u procesu, to sam sve vreme 2019. govorio, da smo mi u procesu zapravo četvrte industrijske revolucije, koja je zapravo digitalna. I to je nešto što traje i ova kombinacija sa 5G mrežom i tim brzim sistemima prenosa interneta je zapravo kulminacija i naša nova budućnost koju ćemo prihvatiti, hteli mi to ili ne, to je
To je nauka. Da, da, da. I naša realnost, da, svakako. Da. Pomenuo si, a dobro i znamo svakako. A moram svakako da kažem, stvarno, izvini, da se ne boje ljudi, nema 5G mreža kod nas, ne postoji. Ne postoji, samo piše tamo na onome, to su oni sistemi, ali nema 5G mreža. Kažeš, tvoj tata je u tom svetu muzike, pa onda taj genetski kod ti vučeš odatle, tako? A sad što se tiče tvoje dece, ćerke i sina, jel oni možda imaju neki talent za muziku, jel pokazuju interesovanje za to možda? Ne, Andre je išao, pokazivao interesovanje za gitaru. Vole da svira gitaru. I išao je u nižu muzičku, završio četiri razreda niže muzičke i onda rekao, meni ovo više nije zanimljivo, ja ne bih to. A ja nisam insistirao, moram da kažem, i nikada nisam u životu seo sa svojom decom da im objašnjavam nešto vezano za muziku. Ja kada sam prvi put seo, to je bilo tad kada se moj Andreja ispisao, rekao mi je da ima problema sa solfeđom i uopšte nešto mu tu nije bilo jasno. I onda sam ja seo sa njim i shvatio da on nema pojma sa životom. Da on ništa ne zna. Ja sam rekao, ja ne znam kako si ti dogurao uopšte do četvrtog razreda. Kada ti stvarno ništa ne znaš. I onda je bolje. Kako ništa ne zna? Pa lepo, ništa ne zna. Ništa ne zna, imam pogrešan pristup da ne kritikujemo škole i tako dalje, ali on ništa nije znao. Nažalost. I čim on u četvrtom razredu osnovne škole nabada gdje je koja nota, ne ume da čita, znači ti 4 godine nisi naučio da čitaš note. Mi nema šta dalje da pričamo. Da ne zna ritmičke vrednosti i tako dalje, tako dalje. Da ne smaram sad, ali generalno meni se to nije dopalo i ja sam bio, podržao sam ga u njegovoj želji da ne ide u muzičku školu i da se ne bavi time. Tako da postoje mnogo lepa zanimanja osim muzike. Evo imaju mamu svoju, mogu da se ugledaju na nju, mogu da budu psiholozi. Ako ćemo već po tome ko da se nasleđuje ono kao dobro, ili od mame ili od tate dobro, neko zanimanje. Pa ne, ali naći će se oni. Ne, pa hoće se. Naći će se. Andreja je fokusiran na kompjutere i može to bude jako neki njegov na programiranje ide već dugo godina. Odlično. I na to trejdovanje, mislim, ja sve pratim to pored njega. Pa vidim da trendove, da, pa dobro. I, i on je to veruje jako, to ja ga podržavam. Okay. I mislim da je to, ako on to želi i vidim koliku strast ima prema tome, ima svu moju podršku. I sada gledamo i slušamo Večiti romantik. Ja te imam pa nemam te, danas si sa mnom, a sutra s drugim. O tebi kažu sve najgore, sve vidim, a neću da sudim. Istina negde na pola je, ti loše lažeš, ja praštam sve. Neko kaže pa porekne, a ja samo volim te. Ja sam ti večiti romantik, lako se zaljubim, za ljubav s tobom sam fanatik, spreman sve da izgubim. Briga me kakve priče kruže, da si ološ najveći, svaki tvoj greh uzimam na sebe, samo da se s tobom budim. Prokleti romantik, zadnje pare popijem, kad me u grudi pogodi, tek se onda probudi, večiti romantik u meni. Samo jedno pitam se, da li se ljubav prolije, kad se čaša razbije, čim te drugi spomene,
istina negde na pola je. Ti loše lažeš, ja praštam se. Neko kaže pa porekne, a ja samo volim te. Ja sam ti večiti romantik, lako se zaljubi. Za ljubav s tobom sam fanatik, spreman sve da izgubim. Briga me kakve priče kruže, da si ološ najveći. Svaki tvoj greh uzimam na sebe, samo da se s tobom budim. Prokleti romantik, zadnje pare popijem. Kad me u grudi pogodi, tek se onda probudi. Veći ti romantik. Ja sam ti. Veći ti romantik. Spreman sve da izgubim. Ma briga me kakve priče kruže, da si ološ najveći. Svaki tvoj greh uzimam na sebe, samo da se s tobom budim. Prokleti romantik, zadnje pare popijem. Kad me u grudi pogodi, tek se onda probudi. Veći ti romantik. U meni. Večiti romantik i Željko Vasić, naš gost u studiju emisije Subotom u 6 televizije Studio B. Sada, Željko, onda nekako logično kada gledamo i slušamo ovaj spot, onda ja moram te pitam, jesi li ti romantik? Pa jesam. Da, ja kada sam snimio tu pesmu, svi me pitaju kao pa, jesi li romantik? Ja verujem da svaki pravi muškarac treba biti treba da bude romantik i džentlmen. I ja nekako verujem u taj stari model muškarca, old school. Pesma Večiti romantik je nekako kod mene izašla onako spontano, to jeste u biti u osnovi nekoj romantizam. U muzičkom smislu, kad to kažem. Zato su ti neki raskošni gudači iza koji prate sve to. Ali, eto, jesam romantik. Ali sve u granicama normalne, znaš što, ne mogu ti dam jednostavan odgovor. Kod mene jednostavnog odgovora nema. Ne, samo znaš, to sam već videla. Ništa nije crno ni belo kod mene. I tako jeste, život dobro, jeste pa, tako. Dobro, pa naravno. Ali imali smo mi u ovoj emisiji Subotom u 6 razne teme. Vrteli se tu i vrtećemo se i nikada nećemo prestati oko tih muško-ženskih odnosa. Pa smo pričali o tome romantik, pa koliko žene vole romantike i tako dalje. I onda je tu, Boga mi, dolazilo, naravno, uvek zanimljivo za emisije, ali dolazi naravno do sukoba mišljenja, jer to jeste je zanimljivo, ne možemo svi baš isto da mislim. E sad onda tu je bilo, onda su sad tu neki muškarci rekli da su ono pokušali da priđu tako nekim ženama, da budu romantični, a one se još, one još ih ismejavaju zbog toga. Pa dobro, zato što... Jer to nije ta neka prava žena ili... Pa možda nije ni taj pravi muškarac. Aha. Mislim to često, zato sam ti rekao, ne mogu ti dati jednostavan odgovor. Mi mešamo stvari. To je moje s patetikom. Razumeš? Mi mešamo jako šta je biti džentlmen i muškarac, a šta je biti ono drugo. A šta je biti? Znaš? A šta je biti muškarac u današnje vreme? Pa ne u današnje vreme, mene ne zanima današnje vreme, mene zanima možda, ja mislim, dobra. Muškarac mora da bude neko, pre svega, u koga će žena imati potpuni oslonac, poverenje, neko ko će umeti da zaštiti ženu u svakom smislu, i u emotivnom, i u fizičkom, u svakom smislu. Dakle, mi jesmo jači pol. I žena to od nas očekuje. Ja volim jake žene.
Moja žena je jaka sad, žena. Pa, ali samo da su, tu smo se isto oko toga vrtali, te jake žene. Pa onda neko neće, ne voli da čuje te jake žene. Šta znači jaka žena? Ima tu neka definicija? U svakom smislu, pa žena sa stavom, inteligentna žena, pametna žena. Ovaj, nije samo, kako bih rekao, lepota, jest da je teže naći i teže se i prilagoditi. Muškarci ne vole pametne žene, pogotovo kad je žena pametnija od njih. To ovaj, čini slabim. Tako da ja volim pametne žene. Ja volim pametne ljude. I generalno, uopšte. I volim ženu sa stavom. Ne može biti samo lepa. Ja moram sa njom nešto i da prozborim. Dobro, a šta te prvo... moram da vas pitam, a šta ono prvo što te privuklo konkretno tvoje suprugi ženi? Pa dobro, pre svega, fizički izgled je nešto što te prvo privuče, dobro. A onda kad uđeš sa nekim u razgovor, onda te to ili još više približi ili odalje. Mene je približilo i ja mislim da smo ona i ja da se zapravo dopunjujemo. Sve što ja nemam, ima ona. Sve što ona nema, imam ja. I to nas čini zajednicom i porodicom. To je to. Sad sam se setila, također smo obrađivali temu, pričali o tim sličnostima i razlikama, pa je tako jedna od tema između ostalih bila i da li se privlače ljudi koji su slični. Da li treba da budu slični ili ipak da budu i pomalo različiti? Pa ne znam, prirodno je da se suprotnosti privlače. Tako da ja nekako... Suprotnosti, da? Suprotnosti, da. Ja sam temperamenta, moja supruga nije tu temperamenta. Ali opet volite neke iste stvari, to kako sigurno. Kako ne, pa eto, mora da nas svežu, da. Kako bih rekao. Ne, nešto treba da vas nešto sveže. Nešto mora da nas sveže. Mislim, jako bi bilo nemoguće da živite sa nekim ko, na primjer, ja volim, ne volim da letujem, moja supruga voli da letuje na moru. Ja volim da zimam, ona ne voli. Mislim, to je, da, kako bih rekao, to da, mislim, tu banalno, već dolazi pričam do nekog, banalno. Da, naravno, naravno. Ako nemate sa nekim koliko, ko je baš potpuno drugačiji od vas i imate različite interesovanja, različite viđenje sveta, viđenje porodice, i tako, tu nema sreće. Tako da, mora opet da postoji jedna zajednička nit. Da, ali možda smo i mi žene krive, možda što u tom smislu kad si pomominjao jake žene, pa zato što mi nešto smo preuzeli te neke muške poslove i sve možemo same, ne znam, jel možda malo tu grešimo? Mislim, ne, meni žena. Je to potpuno u redu. Kao što sam ti rekao, ja volim jake žene, volim emancipovane žene, samostalne žene. Moja supruga je takva. I ali nekako smo mi to zajedno, taj odnos gradili. Ne znam kako bih rekao, nije to... Koliko ste u braku, Željko? U braku smo 15 godina, a zajedno smo... Čekaj da se saberem, da bi se oduzeo. Dobro. 21. Dobro. Pola života. Hoćemo sada opet na jedan muzički spot, to si ti. Može, iz moje kafane. Da. Kad dlanove tuga veže, da mi dušu sakrije, i kad ne zna srcu reći, što te čeka, šta mi je. Idu dani, idu noći, moja bol ne prolazi. Znam ja, zoro, ko je blizu, ko mi opet dolazi. To si ti, opet si ti. Dolaziš, kraj srca prolaziš. To si ti, mene prolaziš.
opet slutim, da li ću čuti korak tvoj. A tišina, kad začuti, samo čujem nemir svoj. Idu dani, idu noći, moja bol ne prolazi. Znam ja zoro, ko je blizu, ko mi opet dolazi. To si ti, opet si ti. Dolaziš, kraj srca prolaziš. To si ti, opet si ti. Nikad. Srca prolaziš, to si ti, opet si ti, nikada me ne prolaziš, nikada me ne prolaziš. To si ti, to je muzika, a šta je Željko Vasić? Kad ti kažeš za sebe, to sam ja. Pa ja sam sve to, eto, to što vide, to što snimim. Ja volim kafanu, mnogo vremena provodim u kafani. Požurio sam malo sa ovim projektom. Sastavni deo je pesma To si ti i pesma Ljubavi. Ja to pripremam i to će se desiti kada završim svoj novi pop album i odradim turneju, onda ću se vratiti tom projektu Moja kafana, zato što se ja tu stvarno osjećam kao riba u vodi. To je nešto što ja volim, ali ovo je moje viđenje kafanske muzike. Zapravo, to je to, tako ja vidim. I ova pesma To si ti, ja sam se stvarno jako namučio da je uradim tako da to zvuči kao neka pesma Tozovca iz 86. godine. To je producentski, ja sam to želeo da napravim. I to je taj atmosfera i to je taj donekle i zvuk. Mi nemamo više te starinske metode, ja nisam mogao baš da ga mnogo komplikujem, da snimam to na traku i to, ali to je otprilike taj ambijent i mislim da sam barem delimično ubo i pogodio. Jesi, ali ajde kaži nam ipak da pričamo o nekim lepim stvarima. Pa bih voljela, s obzirom da se bližimo kraju ove emisije Subotom u 6, da nam kažeš ovako ipak neke ajde želje, neke misli. Kažu svi da će nam godina, a bliži nam se ta 2021. godina, ima matematičari, astrolozi i tako dalje, što se tiče energije, biti mnogo, mnogo bolja i lepša. Pa ajde onda, s obzirom da je danas i Sveti Nikola i tvoja slava i slava brojnih naših gledaoca, da onda tako završimo ovu priču. Pa da će Bog da bude dobro i da bude bolje. Ne bi ja da prognoziram. Ali znaš šta možeš da nam daš? Izvini. Da nam daš neku lozinku, formulu za uspeh za ovo. Ali možda imaš neku lozinku i formulu za uspešan brak. Pa i tu je... I taj neki partnerski, kvalitetan odnos. Mora tolerancija. Mi nismo navikli da ugrožavamo lični komfort. I to se vidjeli iz ove sad situacije koja nam je bila. Mi se ne odričemo lična komfora po cenu da neko drugi strada. I to je poražavajuće za naše društvo, generalno. Ne mislim samo u Srbiji, mislim globalno. Sve što mislim, stvarno mislim globalno. I demokratija je pala na ispitu sa ovom situacijom globalno, zato što sloboda govora, mišljenja, izražavanja prestaje onog momenta kada ti počinješ da ugrožavaš mene ili bilo kog drugog. Tako da, da završimo s tim i da to ostane za nas i da naučimo da dođemo pameti malo, da shvatimo kako treba da se ophodimo, da ne verujemo svemu što vidimo na internetu, što pročitamo,
da čuvamo svoju porodicu i volimo svoje bližnje i budemo dobri prema komšijama, prema prijateljima, da se u ovim teškim vremenima solidarišemo, budemo solidarni, da vodimo računa o tome, teška su vremena i bila i pred nama su velike iskušenja, moramo biti odgovorni ljudi i jako važno za ovaj krizi situacije, jako solidarni. Tako da ja bi svima poželeo svu sreću u novoj 2021. godini. Kao što sam i već rekao na početku, da što pre ovo sve loše ostane iza nas i da nam se u budućnosti dešavaju lepe stvari i da se volimo, da volimo sebe i volimo drugih. Evo, ja šuškam se kolačima, da nam bude i slatko. Sonja Kolači, prijatelji naše emisije, možete ih naći na Instagramu, Facebooku, na tim popularnim mrežama i da se, evo, zasladimo. I hvala Željko što si bio naš gost, uživali smo u priči, svakako i u muzici, pesmama, pre svega smo slušali i naravno i gledali. I još jednom svima vama koji slavite slavu Sveti Nikola, kao i Željko, srećna slava i vidimo se naravno za 7 dana u isto vrijeme i na istom mestu. Ja sam Andrija Pešić i puno vas pozdravljam. Doviđenje.